Iz Konjica u Bosni i Hercegovini dolazi nam Ena Talović, ima 24 godine. Jelena Krleuša je mentor. Prva pesma Dođi, Parni Valjak. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Mama i tata su ovde, dobrodošli. Hvala lijepo. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli? Zaspala bi sada ja na tvojim rukama. Dosta čekanja. Bravo, curo! Zaspala bih sada ja na tvojim rukama. Budila se ne bi nikada. Neka vrijeme samo broji svoje godine. Već dosta čekanja. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne. Dođi je donela jedan glas od Bosanca. Da li znaš da te ne volim? To je Rozga. Jeste. Ex magazin. Teška srca priznajem, kao da te izdajem. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. Na prste ja izrojim sve, to što od nas ostalo je. Dugo nisam stopala, grijala na tvojima. Već dugo tebi sam okrenuta leđima. I gdje su sad ta lika dva nasmijana na slikama? Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li, tebi govorim? Troši se sve. Cijeli dan mi proleti, da te se i ne sjetim. I gdje su sad ta lika dva nasmijana na slikama? Da li znaš, da li znaš da te ne volim? Čuješ li, tebi govorim? Troši se sve. I ipak imamo tri. Sad ja usporavam i usporavam. Polako, polako.
Kako se šunje? Dobro, tako je, 3-3. Mnogo ti lepo stoji scena. Sve reci, pokaži kao što si do sad završi i rečenicu vezano za tebe i odakle nam dolaziš. Dolazim iz Konjica, zovem se Talović Ena, imam 24 godine. Konjic? Da. Pa vidi, ja Bosanac sam dao glas. Ali nisam što rekla iz Konjica. A Bosanac je dao glas pre nego što je izašla, pa cura. Da. Pa Bosanac verovatno zna njenu familiju, zna sve to. Pa dojava. Dajte mi backstage, izvinjam se, dajte mi backstage. Nima, tamo, u backstage su mama i tata, jel tako? I poznaje, pa pričali smo prošli put, jel tako? Smo pričali da se kao poznajete, ono, i to, da se poznajete, ne poznajete. Nemojte sada da... Šta ste rekli prošli? Poznajemo, naravno, kako da ne poznajemo. Pa mislim, ko u Konjicu ne poznaje Bosanca, sad, šta da kažemo, drugo nema. Ali Bosanac poznaje vas? A pa, naravno. A naravno, naravno. Dobro, dobro. A koga Bosanac ne zna u Konjicu? Ne, ne, ne kažem i šire. Ja ko... A, sad, koga ne znam u Konjicu. A koga ne znam, mogu li pitat nekog za Konjicu? Et, kad je taki slučaj, ja ću prvi reći. Izvolite. Izvoli sam priče. Ena, ti si meni bila onako fina, fino, nije bilo tu ni puno falša, ali će teško se izboriti sa ovako malim glasićem. Ali ti si sva onako ko pufnica, ono... Slatka. Ma, sva si ono, sva, onako... Hvala. Slatka, kaži ma, slatka, ma brate. Dobro, nije, znaš, ne znam, neki ljepši izraz, slatka je, znaš, odlična si, jednostavno, trudila se, barataš sa malo glasa, taj koji te je radio sa tobom ti je objasnio, verovatno, ovo što bi ja sad trebao ponavljati, ali ima tu dosta, dosta... da se radi, jer prosto sve ti je izašlo, ali glasa ovoliko. Ja sam meni dala glas zato što Sneže povukla svoj glas u posljednjem trenutku. Ja stvarno smatram da devojka treba da ide u baraž. Ova prva matrica za dođi, je li to Jaylina verzija? Jeste. To si verovatno i slušala i po tome i vežbala, što se čuje par nekih forica koje si probala da izvedeš. I ajde da kažem da mi je možda čak ta i prva nekako bila bolje u odnosu na ovu drugu. Kako je odmicalo vreme u drugoj, sve si bila gore i gora. Sve je bilo sve konfuznije i inkonfuznije. Ali se borila. Yes. Na svoj način. Borba se videla. Da čujemo Jelenu što kaže. Jelena, izvoli. Pa evo ovako, ja ne znam kako mi generalno i sve moje kolege u žiriju i ja da se izborimo za glas, za nekog ko je muzikalan, lep, talentovan, znači sve ima, ali ima prirodnu postavku i boju glasa koja je tanka. Da. Znači sve dobro i otpeva, dobro, ajde da zanemarim ove falš note u drugoj pesmi, ali jedan dobar pevač, kvalitetan pevač, ali šta ćemo kad je prirodan glas tanak. Kako se to... To je hendikep. Kako se to ispravlja? Handicap. A šta bi ti rekla da nije tvoj kandidat? Ajde, za isto, takvog evo, jednog. Isto bih rekla kao i za Aninog prethodnog, nevino. Dosta amaterski i naivno, ali sa puno žara i puno srca i borbe. Borbe, pa. To je tačno. To je, ono bilo, što je ona pokazala da je dala 300% na sceni. I upoređujemo ovu kandidatkinju malo pre i ovu kandidatkinju. To je bez veze. I obe su dobile 3 glasa i rekli ste naivno, nevino i tako dalje. Samo je razlika što ona devojka malo pre ima 18 godina, a ova devojka ima 24 godine. Tako je. Znači u 6 godina... Ne, ne, ovde je razlika u srcu i u želji i u emociji. Ali opet s druge strane, ovde je razlika stvarno, devojka ima i energiju, borbu, sve. Ali znaš šta, ona ne peva, ona bi trebala da peva. Ona bi trebala, samo da se razumemo, glasne žice se vremenom i malo i zadebljaju. Ljudi, za amaterku ovo je bilo, evo bilo koga prvi put da stavimo na scenu, znači ne bi se sastavio, ova devojka bila stvarno, gorela je na sceni. Ali kažem, boja glasa mora da se, moramo da nađemo način da tvoja boja ne bude toliko tanka. Pesma, i onda pesma. Samo ti... pesma, Jelena. Ne, može, ali može. I u svakoj pesmi će ona imati tu svoju prepoznatljivu boju glasa. Biraš možda pevača... pesma koja peva Baby Doll, kaži, recimo. To upravo mi ovo sad što je Sneža rekla. Ona da uzme da otpeva Baby Doll, ubila bi Boga svoj glas. Ljudi, ne možemo zauvek da pevamo pesme Baby Doll, pritom Baby ubija kako peva. Ljudi, mi moramo da nađemo način da pevača koji su dobri, a imaju hendikep u boji, da ih iščupamo na neki način. Baby Doll. Pa ne može zauvek Baby Doll. Dobro, dobro. U svakom slučaju, Ena, borila si se, slatka si sve, vidi, ovo je 3 glasa, ali mnogo pozitivnih komentara. Ajde, ideš u baraž, pa ćemo da vidimo. Hvala.
Hvala tebi, lepo što je nasmejana, tako i treba da bude. Jer zaista nema razloga da bude drugačije ovde u našem show programu. Mi širimo pozitivnu energiju, ali isto tako očekujemo i od kandidata da oni doprinesu malo sa svojom.